Dobar dan, počinje emisija Dobro jutro seniori na televiziji Pi kanal. U današnjoj emisiji govorit ćemo o Evergreen rock koncertu koji je organizovala gradska organizacija penzionera Pirot. Vi znate, mi smo u nekoj od prethodnih emisija govorili o ovom koncertu u organizaciji GOP-a, a koncert je održan na maloj sceni istorijskog arhiva, u dvorištu istorijskog arhiva. Okupila je nekoliko izvođača i koncert je trajao gotovo 3 sata. Nisu samo penzioneri, već svako ko je želeo mogao je da dođe i da uživa u baladama, ali i u rock muzici. Pa da najpre čujemo neke od izvođača šta su rekli o ovoj manifestaciji, a sve je to organizovano povodom Svetskog dana muzike. Evo, posle 20. godina i u Pirotu jedan dan posvećen muzici. Kako se vi osjećate danas? Pa šta da vam kažem, divan je osjećaj i ovo mesto koje me vezuje i za mladost i za detinjstvo. Baš evo, ovde smo se prekačuvali da gledamo Pirgose, prvu ozbiljnu grupu koju sam imao prilike da gledam u životu, i ovo večeras imam čast da nastupam sa jednim od njihovih članova. Divan je osjećaj i ovo mesto i ovaj grad, tako da sve je u najboljem svetlu. I vaš repertoar otprilike je za to vreme, vratit ćete nas vi 15-20 godine unazad. Malo više. Pa dobro, ima tu svega, i Louis Armstronga i Tošeta Proeskog, i ima svega, tako da potrudit ćemo se da malo provedemo ljude kroz neke periode i njihove mladosti i naše, tako da bit će dobro, a i na kraju krajeva da malo čuju deca i muziku na kojoj smo mi rasli, da ne budu robovi ovoga što ih danas zapljuskuje sa svih strana i da ne komentarišemo mnogo. Da li se rado vraćate u Pirot? Uvek. Pirot je moj grad gde sam rođena. I uvek ću se rado da vas zvati pozivom. Čast mi je što sam pozvana na ovakvom festivalu i čujemo od kolega da je jedan od, da kažem, većih koncerata će biti večeras. I jako mi je drago, ovim putem bih se zahvalila svima i sponzorima i svima koji su organizovali ovaj koncert i mojim dragim kolegama, i nadam se da će večeras svi uživati, kao i ja i svi mi. I vaš repertuar je upravo posvećen Svetskom danu muzike i vaši hitovi su ovde koji ćete da pevate, isto svetski hitovi, tako reći. Hvala vam najlepše, ja sam se potrudila da otpevam one pesme koje će svi da čuju, koje svi žele da čuju, jer to je evergreen, večita muzika koju svi smo ženi lepe muzike, tako da izabrala sam neke zahtevne, ali jako lepe pesme. Evo nas posle 20 godina ponovo na mestu koje je veći deo pirotske mladosti ovde proveo. Da, uglavnom je tako i bilo. Ovo je basta staroga doma Jana, gde se ranije odigravale sportske igre, prvi glas Pirota, razne vrste kviza i sve to. Pa smo došli na ideju da uradimo nešto mi Piroćanci za naš grad. Mislim da je bilo dovoljno da ranije dovode uglavnom estradne grupe i sve to. Pa smo rešili to da mi malo prekinemo, da imamo i mi snage da možemo tako nešto da uradimo. Evo, odazvali su se sada i naši prijatelji, odnosno vaši prijatelji iz Beograda, koji se i bave aktivnom muzikom, a neki se i ne bave, ali su u muzici i dan danas, i vidimo da su baš u formi. Pa da, jeste, ja sam sa Peđom, recimo sa Predragom Arsenovićem, non stop u vezi, non stop se čujemo, on je, da kažem, baš profesionalac, godinama se bavi muzikom, samo muzikom. Irena Radulović je relativno jedna od mlađih koja je počela tek sada da se bavi muzikom, ali jedna od vrlo dobrih, kvalitetnih, da kažem, pevača. Vlada je već standardno dobar, sa njega mi isto vezi tako neke lepe uspomene još iz Doma kulture,
Sa Peđom smo drugari iz detinstva, sa Irenom preko njenog ujaka smo isto ovaj. Tako da su uglavnom to sve moji prijatelji i ljude koje vidim maltene svaki dan. Ovaj, i svi su pristali, obe ruske prihvatili. Mislim da ste zaista pogodili, jer ovo je svetski dan muzike, a vi ste i repertoar prilagodili baš ovom datumu. Pa jeste, svetski dan muzike je 21. juna, a mi ovo radimo 24. juna iz nekih okolnosti, tako da muzičari su neki možda zauzeti, a ponedeljak je dan kad su uglavnom svi slobodni. I nadam se da će to da bude tradicija, da se to svake godine obeležava. Čak imamo neke planove da radimo i solističke koncerte naših građana, ljudi koji su se dokazili u tom poslu i tako. Kako se vi sada osjećate? Ja sam prezadovoljan i hvala vam puno na pozivu. Kao što vidite, publika je, mahom su došli penzioneri, sadašnji i budući. Hvala Bogu, ovde smo da pružimo jedan lep koncert koji će se bazirati na evergreen i rock muzici, muzici koja nema granica i muzika koja ne zastareva. Nadam se da ćemo pružiti dobar koncert i da će građani biti oduševljeni, a da ćemo u vremenu koje dolazi održati još neke koncerte i da će biti sve više i više posjećeni. Pored naših snaga tu se odazvali naši prijatelji koji trenutno ne žive u Pirotu, ali evo, pojačat će nas večeras. Tako je, svuda dođi, pođi kući, dođi, svi su došli na poziv gradske organizacije penzionera Zorana Kostića, Colke, Čikajoce, tako da eto, što kažu, tu smo da se poštujemo, da damo svoj maksimum i da dođemo, makoliko bio daleko put do kući. Koncert je trajao 3 sata, više od 20 pesama, moglo da se čuje te večeri u dvorištu istorijskog arhiva. U današnjoj emisiji čućemo jednu muzičku numeru. Ajmo, idemo ponovo. Da li čuješ, mila, moga konjaka? Da li čuješ sa planina, zove te moj glas? Ajmo speki. Za sviraše trube, završi se bol. Zvona zvone, zora sviće, vraća se rode moj. Mobilne telefone upaljače. Gdje vam se? Može?
Kakav si ti tinejžer, Zoki? Bože, setio sam se. Idemo, idemo mobilni gore. Pa ko će da snima ako je mobilni gore? Aj pa, Bog mi staro, staru majku puni. Pa da vidi, videli ste kako je bilo na Evergreen Rock koncertu koji je organizovala gradska organizacija penzionera Pirot, a ove pesme, ukoliko niste bili na koncertu, moći ćete da čujete i u neke od naših narednih emisija. Doviđenja i prijatno!